Za razliku od nedavnog meča u prvenstvu koji su lako izgubili, ovog puta odbojkaši Jedinstva su pružili mnogo žešći otpor favorizovanom rivalu iz Novog Sada. A da je bilo malo više sportske sreće i koncentracije u prvom setu kada je u finišu prokockano vođstvo, rezultat je mogao biti mnogo povoljniji za Staropazovčane. Ovako gosti su dobili prvi set, onda i drugi, da bi Jedinstvo u trećem setu odigralo i najbolje u meču i smanjilo na 2-1. I to je bilo sve od domaćina, jer je četvrti set u potpunosti pripao Novosađanima za konačnu pobedu i miran revanš za 7 dana na svom parketu. Suprotstavili smo se zaista fenomenalno u skoro 3 seta, ne računajući ovaj zadnji, kad je već tu pala i motivacija i za rezultatom. Ali da zadržimo ovakav nivo igre spram ovakvog protivnika, mislim da u prvenstvu, što je nama najbitnije, možemo da očekujemo da većinu protivnika, da ne kažem savladamo, ali da imamo jednu stabilnu igru koja bi nam obezbedila pobedu. Vojvodina NSM je opravdala ulogu favorita u Staroj Pazovi, mada nisu pružili igru kao na ostalim mečima u domaćem prvenstvu gde apsolutno dominiraju. Bilo je dosta grešaka u njihovoj igri, naročito u trećem setu, pa će morati na tome da porade kako ih ne bi ponavljali. A zanimljivo da je Vojvodina NSM u Staroj Pazovi izgubila prvi set na domaćoj sceni od početka sezone. Izuzetno teška utakmica za nas, videli smo i ekipa Jedinstva je vrlo iskusna i kvalitetna ekipa, mogli smo jako puno da nadradimo svaki poen. Ja čestitam mojim momcima na pobedi, imali smo u prvom setu velike problema, ali uspeli smo da ga rešimo u naš korist, tako da je možda to krenulo ceo tok utakmice. Utakmica je bila stvarno zanimljiva, s ove strane je bilo jako dosta grešaka što je i učinilo utakmicu tako zanimljivom. Mi smo uspeli u nekim ključnim trenucima u prvom setu da se vratimo, ja mislim da je to odredilo dalji tok meča. U trećem setu smo se malo opustili, izgubili taj set, ali smo na pravi način odgovorili u četvrtom setu i pobedili. Do revanša u Novom Sadu naredne srede obe ekipe čekaju utakmice u prvenstvu. Jedinstvo će igrati u ligu protiv Spartaka, a Vojvodina NSM će gostovati u Novom Pazaru.